Poštovani gledaoci, nastavljamo serijal Palanačke sportske legende, posvećen ličnostima, sportistima koji su obeležili istoriju ne samo u Smederevskoj Palanci, već i u ovom delu Srbije. Fudbal, sigurno najpopularniji sport kroz deceniju nazad, ima mnogo asova, mnogo igrača, fudbalera, ličnosti koji su ostavili upečatljiv trag ne samo u Smederevskoj Palanci, već i šire. Uvijek je publika volela one igrače koji daju maksimum po borbenosti, po zalaganju, po motivu i koji pozitivno utiču i na saigrače i uopšte stvaraju onu pobedničku atmosferu. Jedan od takvih je i naš gost u ovom izdanju Palanačkih sportskih legendi, čovek koga vrlo dobro znate i koga znaju ljubitelji fudbala ne samo u Smederevskoj Palanci, već i znatno šire. Dušan Duca Terzić, čovek koji je dugo, dugo igrao fudbal u palanačkim klubovima i u onima iz okoline, i njegovu bogatu i uspešnu karijeru ćemo uspeti, nadam se, da sažmemo ovih 45 minuta otprilike, mada je sigurno ona bogata onim zanimljivim utakmicama i svim onim događajima koji su obeležili. Hvala ti, možemo na ti, naravno. Znamo se dugo godina i hvala ti što si prihvatio poziv da gostuješ, da evociramo uspomene. I reci mi na samom početku, obično pitam goste onako generalno pitanje, si zadovoljan svojom sportskom, fudbalskom karijerom i si uglavnom uradio ono što si zacrtao onih prvih dana dečaških? Pa zadovoljan sam se sportskog dela tiče, znači onog dela što kažu da sport razvija čoveka. Ja sam to tek sad skoro shvatio koliko je meni sport doneo u životu, na borbenosti, na istrajnosti, na upornosti, na želji za uspehom. Znači tu mi je sport stvarno doprineo. Nisam pravio neku karijeru finansijskog tipa, tako da sam generalno izuzetno zadovoljan, imao sam jake utakmice, imao sam dobre prijatelje, mnogi od njih su sada medijske ličnosti, poznate ličnosti, sa velikim karijerama, tako da zadovoljan sam karijerom. Da se vratimo na te prve dane i početke, kako je sve krenulo i kako si krenuo da treniraš fudbal, koji je i tada, kada ste vi bili klinici, sigurno bio i najpopularniji sport ovdje? Pa koliko je bio popularan, evo, to je podatak, recimo, sa mog prvog treninga. Tad sam pošao u školu, 7 godina, otac me odvezao do stadiona dole, trener je bio pokojni Čika Kepa. Sve govori jedna reč, bilo je nas skoro 300. Znači, to je sam podatak koji znači koliko je sport bio popularan i bitan nama deci. Sada je došlo neko drugo vreme, era kompjutera i svega. Pa, nego su deca manje imale te društvene aktivnosti tipa sedenja za stolom, pa igranja, ne znam, nekih mobilni igrica i ostalo. Da, voleli smo loptu, neko išao na fudbal, neko na košarku, neko na rukomet. Ja se bavio jednu trenutku i fudbalom i košarkom i rukometom upored, jer smo voleli sport. Znači, ti prvi utisci, rano si krenuo sa 7 godina, tada u tim mlađim kategorijama bilo je drugačije što se tiče utakmica, uopšte odigravanja tih mečeva, nego što je sada praktično svako godište ima svoju ligu. Tada je bila ona pionirska, pa onda omladinska konkurencija, gde su praktično bili su igrači iz 3-4 generacije, tako? Tako je, bili su petlići, pioniri, omladinci i seniorski tim, odnosno A tim. I kako je bilo tih prvih dana? Kako si se izborio za mesto u toj jakoj konkurenciji? Pa to je ono što ja kažem, ta konkurencija te tera na upornost, tera te, stvara u tebi želju da se dokazuješ. Znači, cijela moja karijera je protekla u dokazivanju i kada sam stekao neko ime u tom fudbalu, gde god da sam igrao, ako je to Srpska liga ili zona, ja sam se dokazivao kao da krećem iz početka, kao da sam totalni anonimus, neko ko tek treba tim ljudima da pokaže šta zna i koliko može.
dao si maksimum, dao si sebe u svakom pogledu i ja sam rekao u najavi to i pozitivno delovalo i na ekipu, na igrače, jednostavno trudio si se da kompletan tim ima tu pobedničku atmosferu. Je li bila tada tvoja generacija u petlićima, pionirima, imala taj pobednički elan, to je bilo mnogo dobrih igrača? Jeste, bilo je mnogo dobrih igrača, iz te generacije su potakli, oni su malo stariji od mene, Kira Rajović, on je godinu dana stariji, Srba Nikolić, to su igrači koji su stvarno stekli internacionalnu karijeru. Tako da, bilo je igrača, bilo je toga i veliku stvar su nam činili ti treneri kojih je nekad bilo, nažalost, sada više toga nema. Fudbalski klub ovaj naš ovde je tadašnja Mladost, imala je izuzetno dobre stručnjake za rad sa mladim igračima. Pomenuo si pokojnog Kepu Aleksića. Pokojnog Čika Kepu Aleksića, ja mislim... Posle, kroz znači, taj razvoj u mlađim kategorijima, ko je sve radio s tobom? Radio je posle toga jedno vreme Čika Kole Vladi Saljević, pa je onda radio... Kole Stojanović, pa je onda radio Relja Nikolić, jedno vreme kratko Vasko Vukadinović, Crni Stanišić i posle toga sam ja već kod Vojina Lazarevića kada je preuzeo prvi tim, prešao u prvu ekipu. Ta generacija tvoja, govorimo o svim tim imenima koje si pomenuo, imala je uspeha rezultatskih i u toj pionirskoj, omladinskoj konkurenciji? Pa u pionirskoj konkurenciji smo stalno bili prvi, međutim tu nisu imali mogućnost neke prohodnosti dalje, jer je takav sistem takmičenja bio. Nije postojala tada pionirska Liga Srbije. Bila je tu na regionalnoj osnovi i tu smo stalno bili prvi, znači u konkurenciji čak je bilo i Smederevo i sve ova Velika Plana, znači taj region, konstantno smo bili prvi svake godine odlaskom u omladince. Samim tim što smo i tu bili prvi, izborili smo se za kvalifikacije za ulazak u omladinsku ligu Srbije, odnosno prvu ligu sadašnju, gde se takmiče Zvezda, Partizan, Novi Beograd, Zemun, tadašnji Radnički Kragujevac, znači jedna liga koja je stvarno sada na nivou ove naše prve lige. Prošli smo te kvalifikacije veoma uspešno, zato što smo u Loznici pobedili recimo direktno konkurenta i tamo smo imali nerešeno uz veliku dominaciju, kući smo ih pobedili, onda smo imali jedan turnir sa Dubočicom, Leskovcem, Ćuprijom, ne znam ko je još tu bio, isto smo pokazali jednu dominaciju gde smo igrali fenomenalno, prošli glatko u Srpsku ligu, odnosno tu jedinstvenu ligu Srbije omladinsku sa Partizanom i Zvezdom. Ja sam bio kapiten, što mi je velika čast. Iz te generacije potekao igrač Kira Rajović i mnogi igrači. Znači, kaži mi, to je tada ostvarivanje tih dečačkih snova kada si krenuo i eto posle nekoliko godina bavljenja fudbalom dolazite do toga da igrate sa najboljim klubovima u zemlji. Sama činjenica da tada sa najboljim omladincima Zvezde i Partizana u to vreme kada je fudbal bio na znatno više razini nego što se sada može zamisliti je nešto što je sigurno tada ispunjavalo i tebe i tvoje saigrače. Pa sanjali smo to. Znači, svaki naš izlazak u grad, viđenje u školi, bilo gde je tema je bila taj naš ulazak u prvu ligu. A mogu vam reći koliko je to nama značilo kad, znači, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo ničega, ali smo imali organizovano da se nađemo u gradu, da se vidimo, da se dogovorimo. Trener je izlazio s nama u grad. Pričali smo o tome stalno, a kao i sada, nismo imali te finansijske mogućnosti kao što imaju Zvezda, Partizan i ti veliki klubovi. Znači, samo želja, upornost, rad dovela nas je do toga. Imali smo veliki motiv, svi smo bili karakterno jake ličnosti, psihološki spremni na svako iskušenje i uspeli smo. Kako pamtiš tu omladinsku ligu Srbije? Kako su bile te utakmice sa Zvezdom, Partizanom? Kako ste prolazili? Kako ste im parirali? Pa, ne znam, nekako kad se setim fudbala mog i moje karijere, na prvom mestu mi je taj period, baš taj kada sam bio omladinac, kada smo ušli u tu prvu ligu i kad smo igrali te velike utakmice. Sećam se podatka da smo trebali da idemo na ekskurziju, recimo ja sam tad bio gimnazijalac, treća godina, trebali smo da idemo na ekskurziju, ne znam, Dubrovnik, čini mi se, sva deca dižu ruku, idu na ekskurziju, ja dižem ruku, ne. Razna, prosto ne možeš da veriš što ne ideš, ako ja u nedelju igram sa Zvezdom.
Znači, meni je to bilo sve. Ne meni, znači, celoj toj generacije su te utakmice bile pojam. Znači, nešto nedostižno što smo, eto, ipak stigli da uhvatimo. Dosta, što se tiče pozicije u timu, jesi od prvih tih pionirskih dana igrao u toj defanzivnoj liniji, kako je bilo, da. Što se trenera tiče, su te tu odmah i prepoznali kao lidera? Kao Petlić počeo sam na poziciji centarfora. Međutim, moja korpulencija je dovela do toga da tu poziciju u defanzivi popunim ja. Tu me pokojni Čika Kepa već svrstao na nekog defanzivnog veznog, posle sam kod Čikarelje Nikole Reljića prešao na poziciju centar halfa i stvarno ja sam im zahvalan na tome, oni su to znali da prepoznaju, znali su svakog od nas da procene gde mu je pozicija i zato smo i uspeli, jer smo napravili kompaktan tim, svako je znao, za svakog igrača su znali šta može i gde može najviše da pruži. Kad to trener ume da prepozna i ako ume da obuči igrača da to i radi, onda je najminovan uspeh. Jeste. Sezona u Omladinskoj ligi Srbije sigurno za vas, za vašu generaciju, bila i prava ulaznica za prvi tim. To je bila sledeća stepenica i tada je bilo zaista čast tih 80-ih godina igrati u Mladost Goši, koja je bila u ovom delu Srbije, posebno u toj ligi sa beogradskim klubovima, nešto zaista specifično i nešto što se izgovaralo s poštovanjem. Kako si ti, da govorimo o tom periodu kada si ušao u prvi tim? Da, ja sam još uvek igrao za Omladince, Vojin Lazarević je došao za trenera ovde iz Crvene zvezde. Čuveni centarfor Crvene zvezde, tako je. On je mene kao dečka sa nekih nepunih 17 godina, 16,5 godina poveo na pripreme. Je bilo još saigrač iz te omladinske ekipe? Bio je Dragiša Stanković. On je bio sa mnom na pripreme, nas dvojica smo otišli na pripreme. Odradili smo pripreme, ja sam dao sve od sebe, nisam osjećao nikakav pritisak što sam ja mnogo mlađi od njih. Jednostavno, teo sam da pružim sve. Nakon ti priprema došlo je prvo kolo, na slačionici je izašao spisak igrača, ja sam bio pretposlednji. Računajući, eto, vode me da me malo edukuju, da mi tu atmosferu doživim. Ušao sam u slačionicu, broj 4, Terzić došao. Ja sam se zgranuo, u prvom trenutku me jedna velika trema spopala, znači sećam se svakog trenutka, međutim na terenu sam pružio maksimum. Pamtiš ko je bio protivnik? Protivnik je bila Zvezdara. Zvezdara, igrali smo na Bulevardu gore u Beogradu, odigrali smo, ja mislim, 0-0, ja sam pružio jednu... Ne, pobedili smo 1-0, pardon. Pružio sam jednu izvanrednu partiju kao na poziciji defanzivnog veznog. To je bila moja ulaznica u prvi tim koju nikad više nisam ispustio. Kaži mi tada, kada si ušao u prvi tim, to igrali su zaista mnogo dobri igrači u tom periodu, stari od tebe, posebno u toj defanzivnoj liniji koje si ti gledao verovatno na utakmicama, na treninzima i sigurno ste svi maštali da ih zamenite jednog dana. Kako su te oni prihvatili, da kažemo, neke od tih iskusnih igrača koji su tada igrali? Pa pazite, mi smo uglavnom Palančani, Mladost Goša se bazirala uvek na igrače iz Palanke i okoline. Tako da mi smo se svi znali, nije tu bilo neke prepotentnosti ili bilo čega. Prihvaćen sam bio jednostavno kao saigrač, kao neko ko je tu normalno, kome je tu mesto. Tako sam i ja prihvatao kasnije mlađe igrače. Edukovali su me, objašnjavali su me da nema straha, nema ničega, igraj slobodno, to je to. Sa njima sam i dan danas veliki prijatelj, a stvarno bilo je velikih igrača, Bata Živanović, Patak, ja mislim da je i dan danas jedan od neprevaziđenih centarforova, znači sadašnja prva liga siguran sam nema takvog centarfora. A u toj defanzivnoj liniji ko je tada? Mika Nikolić, Zoran Crnjaković, Goran Stamenković igrao na poziciji beka jednog, bio je tu Đera. Bilo je tu dobrih igrača, bilo je tu Tomica Zdravković u vezi, Kira Rajović je isto već prešao tu. Rosandić. Bata Rosandić je došao malo kasnije. Da, malo kasnije je došao Bata Rosandić. Bilo je tu dobra ekipa. I što se tiče tih prvih sezona u prvom timu, rekao si da si šansu dočekao i nisi ispustio kasnije. Bilo je tu nezaboravnih utakmica iz tog perioda kada su beogradski klubove strahovali kada dođete u Beograd, posebno u onom terminu nedelja prepodne, ili tako? Kako da ne, ja se sećam, mi smo tom Hajduku sa Liona davali 5 pa i 9 komada baš u Beograd, u sred Beograda, pa oni njih zovu golubovi, pa onda sećam naslova u novinama, Palančani potopili golubove ili tako nekako, ne, skidali smo ih kao glinene golubove, mislim da su im dali 9 tamo. Odemo kod Radničkog sa Novi Beograd i damo im 5.
Mislim, to su neke stvarno velike utakmice, a sam podatak, recimo, da Kića Ristivojević, koji je bio direktor Radničkog Sovog Beograda, oni su imali stice okolnosti, bili su prvi, mi smo kiksirali protiv njih ovde kod nas, mi smo bili drugi. Bila je čuvena emisija Medalja 202, koji je vodio Špiček, i seća se, gosti su uvek bili iz tih rangova, tako čija Kića Ristivojević bio gost, i na pitanje Špičega, tako je, Špičega je pitao koga biste želeli, prvi ste, sad ulazite u viši rang, druga liga, srpska liga, tadašnja stara Jugoslavija, koga biste želeli od igrača da dovede, to mi je rekao svih 11 iz Mladosgoša. To mi je želja. Znači, eto, to govori koliki smo mi respekt imali tom Beogradu. Kada vidite tom Čukaričkom, koji je sada jedan od vodećih klubova u Jelen Super Ligi, i bijete ih na Čukarici gore, bez problema. Ja sećam, mi smo ko klinci dolazili, kad su igrali upravo utakmice s tim beogradskim klubovima, obično neko od nas zakasni i već je 2-3-0. Znači, čuveni tandem Kira, Patak, Tomica iza njih, i tu je, igralo se napadački ofanzivni fudbal. Imali smo kompletan tim, imali smo jednu prepoznatljivu igru, igrali smo dugo zajedno. Znači, tačno se u timu znalo ko šta radi. Ja nisam imao potrebu da driblam, da delim neke lopte. Ne, to nije moj posao. Moje posao je da oduzem loptu, da sačuvam gol, predam loptu i izađem na centar. Znači, vraćam se opet na onaj početak. Sve nas je to naučio Čika Kepa i Relja. Relji jedna velika zahvalnost na karijeri mnogih igrača. Znači, nekima čak i nije bio direktno trener, ali ih je u gradu savjetovao, pričao šta, kako, i mnogo smo naučili od njih. Koliko u dugu kontinuitetu igraš u Mladost Gošće, znači okvirno nekoliko sezona si verovatno bio tu? Pa igrao sam nekih, ja mislim da sam nekih 5 ili 6 sezona proveo u prvom timu. Da. Posle toga sam imao 2 godine pauze, odnosno ne pauze, igrao sam u drugim klubovima, bio sam u Mladom Radniku, tu smo imali tu sreću kod Cige Đorđevića u Požarevcu, tako je, ušli smo u tu drugu ligu, jedno veliko iskustvo za mene takođe, jer sam imao priliku da igram sa Zvezdom koja je bila prvak Evrope, s Partizanom koji je igrao kup UEFA, sa reprezentacijom, sa Proleterom iz Zrenjanina koji je igrao kup UEFA, sa velikim imenima. I Mladi Radnik je tada imao mnogo dobru ekipu, tako, Patak Živanović je s tobom bio tamo. Patak Živanović, pokojni Beli Petrović je prešao, nas trojica smo otišli tamo, i stvarno taj naš trio je bio, koji je bio ovde jedan od bitnih faktora, tamo je bio najbitniji faktor za ulazak u drugu. Kaži mi, a to tada sa današnjeg aspekta i sa ove distancije gledano, korak napred u tvojoj karijeri, taj prelazak tada iz Mladosti u Mladi Radnik? Jeste. Ovde se sve ustalilo, i ne mogu da kažem, ovde se radilo normalno, ali želja za većim plasmanom nije postojala. Da. Znači, nije bilo nekog motiva da Mladost Goša uđe u drugu ligu. Reci mi samo, to sam baš ispustio da te pitam, ta generacija kad smo rekli koja je igrala sa tim beogradskim klubovima, šta je nedostajalo da budemo bolji od njih? To sam pitao i moje gosti koji su također prethodno bili tu. Mi jesmo bili bolji. Igrački smo bili bolji. Ali, kako da vam kažem, nikad nije postojala želja da taj klub pređe u savezni rang takmičenja. Da. Jednostavno, mi smo bili fabrički klub, gradski klub. Nije bila ambicija. Nije bila neka ambicija. Iako je postojala, ta želja nije mogla da se ostvari. Znate kako, vi ste u to vreme već imali beogradske klubove koje su vodili neki pojedinci, koji su mogli, da sad otvoreno kažem, bili uticajni, mogli su i da mešetare i da rade svašta. I njima se uvek, u Beogradu je uvek bila želja ići gore ka Partizanu i Zvezdi. Mi odavde smo bili jedna provincija koja je dostigla maksimum i bila strah i trepet za sve njih. I tu se završavalo. Jedne godine je to desilo se da Požarevac reši da ide u savezni rang takmičenja, napravili smo ekipu i odradili smo to. Rekao si u to vreme u Požarevcu, igrao si i protiv najjačih kluba u zemlji, tada Zvezda koja je bila najjači klub u Evropi. Kako pamtiš tu utakmicu, duele? S kim si vodio duele tada najžešće? Pa, Zvezda je bila u kompletnom sastavu, znači ko je tu mogao bude. Bili su tu Pančev, Prosinečki i Mihajlović, ali izuzetno pamtim duel Najdovskog i Bate Živanovića. Mi smo tu utakmicu odigrali 2-2 sa njima. Patak je na Najdovskom 2 put kroz noge protero u zaut liniju, gde je napravio jednu euforiju na stadionu, gde je 15.000 ljudi bukvalno bilo u transu. Znači, 2-2 smo odigrali sa Zvezdom koja je bila prvak Evrope, vodio nas je Ciga Đorđević, jedan veliki stručnik, tako da to je jedan plus u mojej karijeri, što je moju karijeru kompletno ispratilo rad sa
stvarno futbalskim znalcima koji su to znanje mogli da prenesu. Pomenuli smo Vojin Lazarević u toj prvoj sezoni, posle tako Rista Mišković je bio... Rista Mišković, naravno, Rista Mišković je ovdje bio u prvom timu i Rista je jedan čovek koji je na ovim našim prostorima, u našem regionu, sigurno najveći stručnjak i najveći tim menadžer. On je tada znao da sklopi tim, imao je prepoznatljivu igru kod njega. Nije bilo igramo ovako ili onako, ne. Igramo napadački i to je to. Jedan veliki stručnjak. Nakon Požarevca, kako se dalje odvija tvoja karijera? Pa otišao sam u Švajcarsku jednu godinu koju odigrao sam je dobro, ali... Si otišao s namerom da igraš fudbal? Pa znate kako, krenuo je rat, fudbal mi je to pružio, ja sam otišao tamo slučajno kod Bate Živanovića, odigrali smo turnir u Cugu u malom fudbalu, tu su me zapazili neki ljudi, tražili su da pređem, ja sam otišao, međutim, razočarao sam se. Nije bilo te hemije, nije bilo te, kako da kažem, te želje, te atmosfere kao što je ovdje. I nakon toga, igrao sam dobro. Da, nakon povratka iz Švajcarske. Nakon povratka iz Švajcarske vratio sam se malo ovde u Palanku, igrao sam tu, postigli smo onaj uspeh, onaj odlazak u baraž, prolazak dalje. Tu sam završio sa Mladost Gošom, prešao sam da igram po ostalim ovde našim klubovima, bio sam malo u Radniku. E, to me interesuje, taj deo tvoje karijere. Ja pamtim tu atmosferu tada 90-ih, je na Koloniji zaista bila prava fešta, svaka utakmica. Čini mi se da si se sjajno uklopio taj mentalitet, u Radniku se znalo da se igra srcem, da se igra entuzijazmom, da postoji motiv. Kako ti pamtiš to vreme? Pa pamtim tako što pojavili su se ljudi kod kojih se stvorila želja da taj fudbalski klub Radnik, koji je već i to tavorio u nekoj ligi opštinskoj, zonskoj, postane ime. I jednostavno rešili su da uđu u Srpsku ligu. Pozvali su nas par koji smo igrali dole u Goši, mi smo to prihvatili, rečeno nam je da je cilj ulazak u Srpsku ligu. Uradili smo to i krenuli smo u Srpsku ligu. Znači, igrali smo rang takmičenja. Ja mislim da smo čak te godine bili rang iznad Goši. To je, ja mislim, jedini put u istoriji kluba da je fudbalski klub Radnik igrao rang viši. Da, najveći uspjeh je ta Srpska liga. Da, igrali smo tu Srpsku ligu, pokazali smo jedan izuzetan kvalitet u prvih 5, 6, 7, 8 utakmica. Igrali smo fenomenalno i kući i na strani. Ovdje smo tukli Sartid 4-0. Sartid koji je posle godinu dve igrao prvu ligu, mi smo im dali 4 sa istim tim Šesterom, Bogdanovićem i tim igračima, 4-0 smo ih tukli ovde, u Beogradu smo igrali, ja mislim, protiv Sinđelića ili ne znam kako, 1-1 i onda je krenuo rat. I to nas je saseklo u koronu, 9 igrača nam je otišlo na ratište, bilo je mobilisano i tu se nažalost završila ta karijera Radnika. Uzlazna karijera. Da, da. Pored Radnika, Mladost Goše, pomenuli smo Požarevac, koje bi klubove još izdvojio u svojoj karijeri? Pa izdvojio bi Šapine, recimo. Šapine bi izdvojio, eto, na poziv Radeta Mađara, opet par nas iz Palanke i Smedereva. Rečeno nam je da se bore za opstanak, da imaju želju, tu je bio Zoka Mladenović sa mnom, ovaj golman odavde. Ajde, rekao da pomognemo, ja sam već bio u nekim godinama 30, 31, 2, gde karijeru ne može čovjek nešto da pravi, ali eto, može da to svoje iskustvo prenese nekom dalje. Kada smo došli, bili smo treći od pozadi, svega 9 bodova, na kraju smo završili kao prvi. Znači, sve utakmice do jedne smo dobili, na kraju je to Šapine otišlo u Srpsku ligu. I dan danas. I u Srpskoj ligi sam, tu sam i završio karijeru u Šapinama, prvi put da sam imao jednu ozbiljniju povredu, nakon te povrede sam prekinuo karijeru, Rade Mađar me ostavio za trenera, posle toga bio sam im trener u Srpskoj ligi, ostali smo u Srpskoj ligi, to je to. Dalje fudbal, je bilo nekih, što se fudbala tiče, je li si osjećao želju? Ja i dan danas osjećam želju, samo što u mojim godinama i s ovom kilažom, to je opasno pozdravljeno. Mislim, što se tiče rada u fudbalu, to ste o te pitanje. Pa radio sam. Pomenuo si kao trener. Jeste, radio sam kao trener. Prvo sam radio ovde u Mladosti, radio sam sa decom. Da. Iz te generacije potekao mali Tatomirović koji je sada u Sarajevu i ja mu želim stvarno sve najbolje. Milo mi je, gledam u svaku njegovu utakmicu kada prenosi arena. Potekle su Pece i Neša. Znači, ima tu, bilo je potencijala, bilo je materijala, međutim, kao što kažem, vremena su se promenila. Finansije su katastrofalne, došli su kompjuteri, mobilni telefoni, decu je bilo teško motivisati.
Ali radilo se i kad bi se to vratilo, Palanka bi bila ponovo jedno stecište talenata, velikih talenata. U svakom slučaju, ima neka utakmica koju bi posebno izdvojio? Pomenuli smo kroz ovaj razgovor neke, ali neka koju sad kad te neko pita, recimo bogata karijera, koja je utakmica recimo bila, bilo da je u pitanju Palanke ili drugog kluba gde si igrao, gde onako se osjećao najveći naboj koju posebno pamtiš ili bilo više njih? Pa ja sam bio taj tip igrača koji je na svakoj utakmici imao poseban naboj. Znači, meni je najteže bilo da igram neku kup utakmicu protiv neke ovde seoske ekipe. Zašto? Zato što je tu motiv bio najslabiji. Zato što smo obično pre te utakmice već imali neki jači trening gde smo istrošeni. A sve ostale utakmice, prvenstvene za mene, su bile jednostavno kao kvalifikacione. Svaku utakmicu sam davao sve od sebe, ali eto, izdvojio bi, pamtim tu prvu utakmicu koju sam odigrao za Mladost, u Beogradu kod Vojina Lazarevića. Tam je nekako najupečatljivija, tam je dala veliki motiv da se kasnije stvarno maltene profesionalno bavim fudbalom. Po vokaciji si bio defanzivac, pamtiš neki gol koji si postigao posebno? Pa posebno pamtim, najbitniji gol mi je u kvalifikacijama za ulazak u tu Omladinsku ligu Srbije. Ovde smo igrali sa Dubočicom iz Leskovca, posle 20 minuta igre mi smo gubili 3-0. Znači, jednostavno noge su nam se sasekle. Pogledali smo se u oči posle tih 20 minuta, poluvreme 3-1, Nikola Reljić nas je u slučionici posavetovao, smirio, objasnio šta treba da radimo i posle jednog kornera ja sam dao treći gol glavom koji nas je odveo u prvu ligu. Da. Tako da taj gol mi je i dan danas urezan u sećanju. Ili kasnije kroz karijeru tih golova iz prekida? Bilo je iz slobodnih udaraca, da. Posle kornera. Izuzetno dobar sam bio skakač, imao sam dobar udarac. Bilo je mnogo golova. S kim si najduže igrao u toj poslednjoj liniji, s kim si se najbolje razumeo, slagao, bilo da je u pitanju golman ili ti centralni defanzivci, uopšte vezni igrač, s kim si najviše volao da igrao? Najviše sam volao da igram sa pokojnim Belim Petrovićem, Goranom, koji je, znači, šest sezona smo igrali zajedno. Znači, mislili smo kao jednom glavom. Tačno se znalo ko gde ide, ko šta radi, kad se izlazi napolje. Nije bilo potrebe za verbalnom komunikacijom. Znači, to je bio jedan igrač koji je izuzetno shvatao svakog drugog saigrača, šta može, koliko može, šta pruža. Bili smo toliko dobro uigrani da ja mislim da nas dvojica, da smo ostali i dalje, ko zna gde bi završili. Mislim da takvih tandema nije bilo više. Pomenuli smo te trenere, velika imena kroz karijeru, od svakog njih pretpostavljam da si nešto naučio, da te to sigurno dalje vodilo ka uzlaznom linijom što se tiče karijere. Pa pod jedan, to su Kepa koji nam je naterao da zavolim fudbal, da naučim osnove tehnike fudbala. Broj jedan je u svakom slučaju Nikola Reljić. Znači, on nam je bio kao otac, kao brat, kao drugi škole, sve je bio sa nama, živeo je sa nama, znači njega bi posebno izdvojio. I u senjorskom, tu je bio Crni Stanišić, od koga smo stvarno, znači on je bio profesor. Znači, ovo što kažem, sa Nikolom Reljićem smo imali jedan odnos učitelja i oca i brata i prijatelja, sa Crnim Stanišićem je bio odnos kao sa profesorom. Znači, to je bila jedna perfekcija u fudbalu, detalji. Ona se vodi u drugom delu te omladinske lige. Kad bi se gledao samo drugi deo, mi bismo bili treći ili četvrti na tabeli tada. Znači, u takvoj konkurenciji Partizana, Zvezde, Ofke i ostalih velikih klubova. I u seniorskom timu izdvojio bi Cigu Đorđevića, znači, koji je stvarno fudbalski genije, koji je igrao neke taktike 3-5-2 90. godine, koje su se kasnije igrale u Realu tek posle 10 godina sa Robertom Carlos. Je bilo dosta nekih ponuda tada tokom karijere? Rekao si, otišao si u Mladi Radnik, u uvodnom delu ovog razgovora si pomenuo da možda sa finansije strane nije ti to nikad ni bio primarni tada u tom trenutku zadatak i želja. Je bilo nekih ponuda sa strane koje su bile onako primavljive i što se tiče klubova iz onih viših rangova takmičenja? Pa naravno da je bilo ponuda, najozbiljnija ponuda je bila od ovog Beograda, koja nije trajala samo jednu sezonu, već par sezona su ti razgovori trajali. Si tada za Mladost igrao, tako? Tako je, igrao sam za Mladost. Mladost je bila moja ljubav, mi o finansijama tada nekim nismo ni razmišljali. Iskreno, mi nismo bili tad naučeni da tražimo neki novac. Jednostavno, hteli smo da igramo, voleli smo Mladost,
hteli smo tu da pružimo sve. Ofka je bila izuzetno uporna, ja sam čak i proveo jedno vreme u ovog Beogradu i igrao sam neke utakmice za ovog Beograd gde sam ostavio jedan izuzetno dobar utisak. Međutim, na svo njihovo insistiranje, njihovu želju da me dovedu, ja sam ostao ovde. Eto, nekako novac nije bio motiv, krenuo sam na fakultet, razmišljao sam šta ako slomim nogu, nema ništa dalje, možda sam tu pogrešio. Kaži mi, fudbal je tada bio broj jedan što se tiče tvojih onako preokupacija i slobodnog vremena i praktično svi vi ste imali, što se zaposlenja tiče obrazovanja, u tom periodu neke druge delatnosti, je li tako? Pa ja sam bio džak, student, znači ja nisam imao neko radno mesto, da sad ja imam negde neku drugu stranu. A većina tvojih saigrača je tada imala. Većina saigrača su imala, znači i Bata Živanović i Tomica Zdravković, svi su oni već bili zapošljeni, imali su porodice. Fudbal im je došao nešto kao, eto, relaksacioni ventil i neki dodatni izvor prihoda, oni su primali neka, ja sam imao neku stipendijicu, tako, znači, kranarinicu neku, ništa nešto specijalno, niti sam ja postavljao neke uslove Palanci. Bilo je uspeha i što se tiče i financija, ja ne mogu sad grešim dušu, otišao sam u Požarevac, gde su financije bile izuzetno stabilne i za ono vreme jedna mnogo velika plata. Da. Što se tiče porodice, imao si podršku tokom karijere? Pa mi generalno u porodici svi volimo sport, jer mi svi smatramo da sport od čoveka, odnosno čoveku, unapređuje ličnost. I stvarno sam imao podršku veliku, nikad me niko nije gurao, terao, jednostavno nama je sport došao kao i škola. Znači tu smo se družili, znači socijalizovali, pravili odnos sa ljudima i ujedno naš ličnost i našu karakter jačali. Tako to mi gledamo u porodici, ja i sad moje decu teram da se bave sportom, ne da ih teram. Jesi preneo tu ljubav i su geni učinili svoje, su se bavili sportom, kako ide? Pa ovaj stari sin jeste, on je bio orijentirac, reprezentativac, veoma uspešan, sad je na fakultetu, nema vremena više time da se bavi, ovaj mali voli košarku i bavi se aktivno, dobar je, sportski tip je. U svakom slučaju, ajmo da završimo ovaj razgovor jednom tvojom porukom mladima koji sada se bave sportom, eto ima ih i oni koji uspevaju opet pored mobilnih telefona i kompjutera, ja uvek kažem, ima, može i pored svega toga i tehnologija i druženja, da se izdvoji sad ba za sport dnevno nije problem. Naravno da nije problem i mnogo je lepo kad bi deca samo otišla na 1, 2, 3 treninga, da vide kakav je odnos sa trenerom i kakva se atmosfera napravi nakon prijateljske utakmice. Znači, kad pobedite i kad izgubite, pa ste tužni, pa onda imate želju, jedva čekate sledeću da se revanširate. Znači, smanjite kompjutere, smanjite igrice, batalite prste, pređite na ruke i noge, na koordinaciju, ojačat ćete i mozak, i duh, i karakter. Mnogo je lepše i prijatnije i zdravije. I lepše za kompjuterom posle treninga, je li tako? Lepše. I oni dan danas nemaju neku naviku, sedne za te kompjutere. Što si deci tiče. Ali deca, da. A ovi koji treniraju, koji se bave sportom, talenat je jedno, a upornost i rad nešto što je najvažnije. Ali te dve stvari moraju biti vezane. Znači, talenat može biti izražen kroz koordinaciju, da vi vidite da on ima potencijala brzinskih, atletskih, da se bavi sportom. I imate jednu drugu stvar, gde je ličnost možda je umno spremna da se bavi sportom, ali mu fali rad. Znači, te dve stvari, talenat i rad, moraju da budu spojene. I davati maksimum. I naravno, pa kažem, osnovni problem danas je što su ti fudbalski klubovi, odnosno svi ti sportski klubovi, veoma malo pažnje posvećuju mlađim kategorijama. Ja kažem, ja sam počeo sa 7 godina i sad ajde nađite mi jedno dete koje ima 7 godina da se bavi sportom. Nađite ih vrlo malo, na prste jedne ruke da ih prebrojite. Nekad je to bilo osnov. Znači, kad vi krenete na vreme, niko od vas neće da očekuje da vi budete vrhunski i niti će da vas eliminiše zato što niste vrhunski ili neki talent. Ali jednostavno, tu se sve kristališe, uči, vreme pokaže svoje. Znači, i onda pređete prvi razred, te petliće, pa onda pređete u drugi razred, ove pionire, onda pređete u srednju školu kao mladinac i naravno, posle toga mora da izađe rezultat. Da. Duco, hvala ti puno. Ja bih samo napomenuo još jednu stvar. Zaboravili smo jednog čoveka.
a to je Đorđe Vasić. Ja ne znam da li ga se ti sećaš. Sećam se. Vaske je došao ovde. Jeste. Kao jedan povređen igrač ovog Beograda, neko ko je kao ja trebao, neko ko je tada trebao da uđe u ovog Beograd, kao što su mene tražili, pa je došao kod nas na pozajmicu, ne bi li nešto napravio. On je tu ostavio jedan veliki trag i kao čovjek i kao igrač. I najmilije mi je za njega što se on uklopio kao da je ceo život žive u Palanci. I on to meni i dan danas priča, videli smo se, bio je tu pre par meseci. Mislim da je sada svima nama izgleda. Sinđeliću s Batom Mirkovićem da je bio. Ne, on je sada u Drulovića sa Partizanom. Sa Drulovićem u Partizanu. A inače je bio prvi trener reprezentacije koja je uzela evropsko prvenstvo sa mladima. Drulović je bio selektor. Tako je. Znači on ide sa Drulovićem, njegova karijera je išla ovka rad Portugal. U Portugalu je bio sa Drulovićem i eto, znači da neko iz Palanke ipak može da ode negde mnogo daleko. Sad je prvi trener Partizana. Jeste. Pa i ti da si ostao ovdje u Beogradu, ko zna šta bi bilo. Pa ja kažem, on se opredelio, njegov cilj je bio fudbal, moj cilj je, meni je fudbal bio nešto što sam nenormalno voleo, čime sam se profesionalno, malte ne profesionalno bavio, jer sam dao sve od sebe, nikada trening nisam propustio, ali mi je opet bio u životu sporedan, ne kao izvor prihoda, kao neka karijera, ja se tražio nešto drugo. Ali ima to naravno mnogo lepih strana. Naravno, naravno. Koje ostaju za ceo život. Pa to i dan danas kad sednemo ovde sa prijateljima, sa Aletom, Pickom, igru košarku u jedno vreme, Banger Brian je tu, skupimo se, znači uvek je tema događaja iz sporta. Da li je to fudbal, košarka, pričamo o tom. Tako je, baća mi, vidimo se, ono, se sećaš onoga onda kad smo ovo, ono, znači, nema šta, igrice se brzo zaborave, to ostaje za ceo život. Da, Tuzo, hvala ti puno. Hvala i vama na pozivu. Tebi, tvojoj porodici. Hvala i vama. Naravno, verujemo da će i našim gledalcima ova priča biti zanimljiva, da će izvući pouke i, naravno, čuli ste jednu izuzetnu karijeru u nekim lepim vremenima palanačkog fudbala koja, verujemo, mogu ipak i pored svih teškoća da se ponove. Dakle, Dušan Duca Terzić je bio i naš gost u ovom izdanju Palanačkih sportskih legendi. Hvala vam na pažnju. Hvala vam na pozivu.